Istoriografija, dela domaćih pisaca, stručna literatura samo su deo bogatog fonda najpoznatije kragujevačke biblioteke. Počeli su skromno, sa 2 naslova, Prasetinom i Jagnjetinom. Danas u ponudi domaći i svetski bestseleri, ali na listi čitanosti na prvom mestu i dalje domaći klasici. Sabrana dela Jagnjetine i Prasetine po mogućstvu da budu vrući, da se puše. Mladi prasići i mladi jagnjeci 20-25 kg, najviše 30. Klasici nikad ne izlaze iz mode, prema tome večeras će opet biti Prasetine. Osnovno pravilo u biblioteci je da se ne meša gradivo. U ovoj biblioteci kad se meša gradivo sutra boli glava. Članska karta ističe veoma brzo, trudimo se da pročitamo sve ono što nismo. Nisu sve knjige iščitane, uvek ima nešto novo da se pročita. Neki u žurbi čitaju s nogu, drugi omiljeno štivo nose kući, a oni pravi zaljubljenici u knjigu na miru iščitavaju sabrana dela. U štampariji vri kao u loncu. Gazdarica Ljubinka, inače po struci bibliotekar, užurbano priprema naslove za novu godinu. Biblioteka puna čitalaca, knjiga utisaka, anegdota. Jednog našeg gosta je pozvala supruga. Gde si? On je malo razmislio i rekao je u biblioteci. Šta radiš u biblioteci? Pa čitam knjigu. Kakvu knjigu? Čujem tamo gužva neka. Pa svi čitaju na glas. Oni najrevnosniji novu godinu dočekat će ovde. Ljubav prema knjizi ne bira ni mesto ni vreme. Muzika im kažu ne smeta, naprotiv slaže se sa literaturom.